I ona traje. Bila je neka komisija kod izdavača koja bi nešto proglašavala kičom, pa oporezovala. Znam da je Mile Bas pričao pečatala, da su njega, stalno su ga, stalno su ga oporezovali. Pa mnogi pevači su to imali, ja ni jednom nisam imala. Ja u početku i Šaban imao oporezovan CD njega, samo oni su volili, oni pa kupovali, neke i skuplje. Već više kao šund, a skuplje bile, ali je opet prodao zlatne tiraže, zašto se dobro je peo čovek, ali stručnjaci su mislili da se ne treba toliko zavijati kad pevava, ali je bio fenomen i ostaće fenomen iako nije među nama. I eto te sve sudbine, evo, pomenuli ste Kvaku, pa sada Šabana Šaulića, pa Luisa, pa Zorana Kalezića. Ali evo, ovi sem Zorana koje smo nabrojali, oni su u sekundi ljudi otišli. Mislim, tako, eto, desi se, na putu se desilo i svi su oni tako stradali. Pa nisu svi, ali dvoje, troje, koliko? Da. Pa evo, ne znam, Šaban, pa onda Luis, pa Hoki. Pa Hoki, pa iz Makedonije, kako se... Toše Proeski, da. Da, Proeski, Proeski. I koji još? Da, pa je bio onaj, kako se zove, Darko Radovanović. Jest, Radovanović i on. Mislim, to je sve sudbina. Sudbina, njemu suđeno da tad izgubi život. Da je bilo gde bio, vjerovatno bi se to desilo, ali njemu određeno da sad izgubi život. Da li je bilo u saobraćajnoj nesreći ili nešto drugo, njemu je određeno toliko da živi. Da kažem, mladi ljudi su otišli stvarno, to je žalosno, ali šta ćeš, to ti nikad se ne zna. Jeste, na primjer, evo, neki pevači govore otvoren onaj Nigor iz grupe Montenigersi, gde isto poginuo jedan član, pa su snimili onu pesmu, oni, Vlado Georgijev, Ne brže od života, je priča da je bio kod neke žene koja mu je gledala u karte i ostalo, jeste vi nekad... Ma jao, sad ću ti da mi gleda neku kartu dok ću da živim, šta zna on? Pa da vam kažu... Taj koji gleda u kartu umre pre svi. Koji njemu gleda u kartu? On kaže, Vračara nam je, kad smo... oni su, kaže, na početku karijere svoj prvi CD zakopali u zemlju i posle mu je Vračara, kad mu se svašta izdešavalo, rekla da si ti u stvari zakopao sebe tad. I da je zato imao sve to. Ne, stvarno, ne znam, zato ne verujem u to. Ne verujem u to. Jeste bilo...